Ovde kod vas je bio Nikola Mirotić, svetsko ime kada je u pitanju NBA košarka i u razgovoru sa njim malo u šali, ali uzbilje sam rekao da je posle Mišlena on najveći svetski brend koji je došao u Pirot. Mirotić je bio ovde kod vas na prijemu, razgovarali ste, pa evo da čujemo iz vašeg ugla utiske. Najpre da kažem da sam pre par meseci kada se obratio Nikola sa idejom da kupi planinarski dom, odnosno hotel Stara, bio poprilično iznenađen njegovim interesovanjem za konkretno hotel, iako znam da već par godina dolazi ovde i sigurno da je to jedan više nego dobrodošao i investitor i čovek i ime koje je potrebno Pirotu u svakom pogledu, pa i u tom košarkaškom pogledu. Posle niza problema koje je imao zbog rešavanja nekih usputnih, da kažem, problema sa bankama i tako dalje, jer je Tiga Rade u UPPR-u, ipak se sve i uz našo neko posjedovanje je lepo završilo, hotel je kupljen, koliko ja znam novac je uplaćen tamo gde treba, u Tigar, Rade, šta će oni uraditi sa tim, mislim da će ga svrsishodno upotrebiti, a Pirot je dobio jedno lepo košarkaško ime sa idejom da se na planinarskom domu razvija kompleks koji će biti i turistički, ali koji će biti usmeren i ka struci, odnosno ka razvoju tog sportskog turizma. Ja sam Nikoli rekao da je to potpuno kompatibilno sa našom idejom i našom vizijom koju promovišemo već par godina, da Pirot bude sportsko-turistički rekreativni centar ovog dela Srbije, da ne idemo malo duže ovog dela Evrope ili ovog dela Balkana, dovoljno je da budemo sportsko-turistički centar ovog dela Srbije i ta njegova ideja o turističkom potencijalu, o sportskom kampu, o košarkaškom kampu, ta njegova ideja koju je on meni predložio je potpuno savršeno se uklapa u naš koncept i ja mu želim svako dobru i brzu realizaciju. Mi ćemo mu sa naše strane odeljenje za urbanizam, preduzeće koje se bavi planiranjem, izaći maksimalno u susret i što se tiče brzina dozvola, uslova, lokacija. Čak sam mu rekao da smo spremni da radimo novi planski akt vezan za planinarski dom, ako je to potrebno da bi on dobio dozvole i od njega zavisi brzina realizacije. Razgovarali smo malo i o skijalištu, o tome da skijalište je preko potrebno kao sadržaj tom prostoru i mislim da će sa Nikolom biti izuzetno dobra saradnja. Ono što mi se dopalo u razgovoru sa njim, to je da kada govori o Pirotu i o svemu ovde, posle razgovora sa vama, on govori mi. Da, video sam to na vašem portalu i to ste istakli i meni se to dopalo, to znači da se čovek identifikuje sa ovom sredinom. On je meni još prošle godine govorio da mu se Stara planina mnogo dopala, da želi na Slavinji da uradi nešto više od vikendice, neku veliku kuću. Ja kažem, ljudi sa novcem, ljudi sa ugledom, ljudi sa znanjem i u sportu i ostalim delatnostima su dobrodošli u Pirot i neka ovde razvijaju svoju aktivnost. Naša preduzeća, naše službe su zadužene da prate te ljude, odnosno da im pružamo mogućnosti da brzo realizuju svoje zamisli. Upravo tako, od njegove investicije će mnogi dobiti s obzirom na to da tamo treba da se radi i kroz razgovor sam takođe video da bi on želeo to što ste pomenuli, kamp i tako dalje, ali da ulaže i u sport, u košarku, međutim stekao sam utisak da i u Pirotu želi nešto da investira. Da li je bilo pričano o tome ili ne? Ne, nije, korak po korak, dakle, mi želimo da mu omogućimo da dobije adekvatne uslove za realizaciju svog projekta na planinarskom domu, a tu smo da razgovaramo i o drugim planovima. Ne znate kad će početi konkretne aktivnosti, jer rekao nešto? Pa ne znam, znam da je doveo ekipu arhitekta, bili su tu, arhitekata, da su ljudi posetili naše odeljenje za urbanizam, odnosno našu direkciju, da su razgovarali o njihovim planovima, da su postavili kontakte i sad će od njih zavisiti brzina i izrada projektne dokumentacije, dobijenje dozvola, eventualna adaptacija, izgradnja. Vidjet ćemo, uglavnom, prvi korak je učinjen, kupljen je prostor, drugi korak je učinjen, došli su ovde stručni ljudi koji žele da naprave adekvatnu dokumentaciju i sad čekamo dalje. Njegov dolazak ovde kod vas je u stvari potvrda svega ovoga, tako da mi Piroćanci kada smo to videli i sa njim razgovarali na trgu, posle prijema ovde videli smo da se radi o ozbiljnom investitoru, predivan je momak, sportista, tako da nam čini čast. Prvi utici su zaista dobri,
sad je internet i čudo, možete da izguglate i gde je igrao i šta je radio i kakvu je karijeru imao, ali neposredni kontakt je ipak nešto drugo i to pokazuje jednu skromnost, a veličinu čovjeka. Da.